Pozdrav gledalci, vi gledate emisiju KB Cast u produkciji Simona Studio. Moje ime je Bojan Koturović. Moj današnji gost je Dragan Petrović, čovjek koji je prošao put od fudbalskih terena u Dobanovcima pa sve do nastupa u prvoj ligi Jugoslavije. Dragane, dobrodošli u moju emisiju, drago mi da ste moj gost. Hvala, bolje vas našao. Nadamo se da ćemo se lepo ispričati. Hoćemo svakako, da. Ima toga da se kaže. Ima baš. Da. Ajde krenemo od samog početka. Kako je izgledalo odrastanje u Dobanovcima i prvi fudbalski koraci? Pa ovako, u Dobanovcima nije postojalo ništa drugo sem fudbala. I u toj godinama kad sam ja bio klinac, svaki ulica, svaki deo je imao svoj neki teren. Ja drugo ništa nisam znao da radim, samo sam igrao fudbal. Od malena, kako se znam za sebe, ja sam samo igrao, a ne ja samo, nego svi moji drugari, jer mi drugo ništa nije postojalo. Tek kasnije postojao jedan košarkaški klub, a inače samo u Dobanovcima je postojao fudbalski klub, Budućnost Dobanovci, i deca, šta drugo, nego samo fudbal. Tako sam i ja, počeo sam, pa ja mislim u 10. godini sam išao na selekciju, jer to je onda tada postojalo tako od pionira i omladince je samo Dobanovci imalo, normalno i prvi tim. Do 10. godine, do 4. razreda nije ništa postojalo, igrao si fudbal samo na ulici. Kad sam ušao u 5. razred, onda sam išao i na selekciju i počeo da treniram. Faktički 78. godine sam počeo da treniram kao aktivno fudbal za Dobanovce. Jel se sećate tog prvog treninga? Pa sećam se selekcije, ne sećam se utakmice, ali se sećam selekcije kad smo se okupili, bilo je nas pa preko 50-60 dece. Trebalo se izboriti tu. Trebalo se izboriti da dođeš, da počneš kao da treniraš. Nije kao danas, na primjer, treniraju svi, a onda ne, onda se izabere se neki 15-20 iz moje generacije i tako smo i ja počeo. To se sećam kao danas kad je bilo. I uspeo sam, sad kako, ali da li je bila sreća ili malo znanja, ali uspeo sam i počeo sam da treniram u 10. godini, u 5. razredu, to se sećam dobro. Je li krenuo taj takmičarski deo? Takmičarski deo, ja tu prvu godinu sam samo trenirao, pošto sam bio najmlađi. Ti pioniri su postali od 5. do 8. razreda se igralo u pionirima. Ja kao u 5. razred uvek sam išao, bilo mi je da samo idem na utakmice. Nisam igrao prvu godinu, ali sam non stop trenirao. I to mi je dobro donelo što sam voleo da treniram. Iako nisam igrao, ja sam voleo, trenirao sam, bio sam uporan. U 6. razredu već sam počeo da igram standardno. Iako su bili svi stariji od mene po 2-3 godine, ali ja sam grebao, trudio se samo da igram. To sam u životu sve tako radio i od malih nogu je tako bilo. I počeo sam u 6. razredu već da igram za pionire. Posle toga, da, Beli Plavšić je bio onda trener čuveni te pionira. On nas je trenirao, pa ja mislim 30 godina je on trenirao mlađe kategorije. I kada sam u pionirima završio, kad sam završio 8. razred, prelazim u mladince. U mladincima, onda sam već bio formiran kao igračić. Već onda otpadali su deca i u 6. i 8. razredu. Onda već u 8. razredu kad sam trebao za mladince, kod Boži Ilijaševića, već je bila formirana neka ekipa i tu sam non stop igrao i tako. Sve do svoje 16. godine sam igrao za mlađe kategorije. Kako su izgledala ta putovanja po putovanjima? Mi smo, nije kao danas roditelji voze svoju decu, mi smo imali jedan kombi koji je nas kombi vozio na sve gostujuće terene. Znači kombi, mislim da se zvao Ilija, jedan čovjek, on imao stari kombi, sećam se sa zavesicama sa strane, nas 15-16 sednemo u kombi, on nas vozi, to je stvarno bilo lepo. Roditelji, ja sam iz radničke porodice, moj otac nije ga ni zanimao fudbal. Nije kao sad roditelji mnogo ulažu u svoje decu. Moji roditelji su bilo radnička, pa stvarno radnička porodica koju je čovjek radio na poslu, nije kakav zanimanje, ide gleda fudbal, gleda sina, pionire. Tako mi smo kombijem putovali i bilo nam je baš svima lepo. Dolazite do seniora, tako? Do seniora dolazim i debitujem za prvi tim u svojoj 16. godini. 16 punih i debitujem, sećam se to kao danas, Dobanovci, mnogo jaka ekipa onda bila. Sećam se, bio to je utorak, sredu, trener
Žota Antonijević mi kaže, jel bi mogao da dođeš da treniraš malo sa nama? Ja sad mislio, to je već šala neka, nisam razmišljao da će, kao treba mi neki igrač, mlađi, a u Dobanovcima tada su postojalo, znači, ekipa koja je igrala 20 godina zajedno, to su stvarno vrhunski igrači. Od Miroslava Đukanovića, Kileta Nakića, Boleta Krejića, Mileta Ležajća, koji su bili od mene stariji onda. Bole, sećam se, bio je duplo stariji od mene. Ja sam imao 16, on je imao 32 godine. Znači, duplo sam bio stariji od mene, ali ja sam, znači, sećam se te, i u petak me postavi, to utakmice, postavi me za prvi tim da igram, kao, igraćeš u nedelju, ja kao nisam mogu da spavam. Sve dok nije došla nedelja, nisam mogu da shvatim da ću igrati. Međutim, igrao sam tu utakmicu, igrao sam na čoveka, da trčim za neke, mislim da se zvao Četko i to je stariji igrač bio u Poletu protiv Poleta. Odigram fantastičnu utakmicu. Čovjek teo 3 puta, 4 puta da me bije na utakmici. Kaže, mali, skloni se. I onda su me tu igrači, ajde, pusti dete, neka igra. Znači, stvarno sam odigrao kao dobro. U stvari, ja sam samo trčao i gledao da on ne pipne loptu. Ništa od fudbala ja nisam pokazao onda, ali sam igrao. Onda sam počeo da igram za prvi tim i posle se nisam vraćao više za omladince. Ostao sam u prvom timu sve do vojske. 87. onda to je bilo. Da, 85. sam 86. igram, 87. idem u vojsku, tu godinu dana i to moram tu anegdotu da ispričam. Posle vojske se vraćam, Prlinčević je trener Zvezde, vrhunski trener, Zvezdin igrač. Ja dolazim, klinac, 19 godina, pita mene Prlinčević, šta ti Švabo igraš? Ja onako ne znajući, klinac, ja kažem igram sve. Kaže on, znaš šta, sutra ti da se spremiš, ja tebe vodim u Zvezdu, jer u Zvezdi nema igrača koji igra sve. Ti ćeš tamo biti glavni igrač. Joj, da mogla da se otvori zemlja, da propadnem. A ja onako samo da bi igrao. Meni nije bilo bitno da li sam desni bek, da li igram u sredini, da li špica, samo da igram. 19 godina. I znamo, to su se svi šalili, on se uvijek šalio, jel idemo u Zvezdu? Nemojte, šefe, molim vas. Rekao je. Međutim, onda sam igrao i tu godinu. Bilo je lepo. Znači, možda sam samo, ja mislim, u prvom timu to je mene i držalo u tom fudbalu. Voleo sam taj fudbal, što nisam bio nikad rezerva. Bio sam to samo u početku moje karijere. Posle toga posle vojske, sve sam igrao standardno. Ja mislim da me to dosta držalo, jer i u životu i ovako uvijek sam gledao da budem među najboljima. Nisam voleo nikad da budem osrednji ovako i u poslu i svuda guram. Tako sam i moju decu naučio ovako. Gurajte da budete među boljima i među vrednijima i među sve. Šta god radi. Šta god da radi da bude tako, da ne bude sivilo. Ja ne volim to, ili si najbolji ili nemoj, batali, među najboljima. Tako sam i u životu, tako sam i u fudbalu radio. Tako je bilo. Koliko je bila razlika između juniorskog i seniorskog fudbala? Velika. Kod nas je bila velika u Dobanovcima, ja se onda sećam Dobanovci su imali ekipu, to su sve bili kumovi, prijatelji koji su bili stariji od mene po 12-13 godina. Ja sam od moje generacije jedini počeo da igram, od moje to godište, 68. 67. Ja sam jedini počeo da igram u prvom timu od njih. I tu je veliki bio razmak između njih i na mene. Oni su svi bili 54. 55. do 57. godišta. A ja sam bio 60, 10 godina su bili stariji. I to su bili stvarno iskusni i dobri fudbaleri. Što ja danas kažem, Dobanovci tih godina i posle moja generacija da neće imati takvu ekipu, bar za mene. Ne znam, možda neko drugačije gleda. Ali drugačije se fudbal igrao, drugačije sve. Pa tako da mislim da se onda mnogo lepši fudbal igrao. I Dobanovci su mnogo dobru ekipu imali onda. To su bili umetnici fudbala, što sam ja rekao. Bilo je više ljubavi prema fudbalu nego danas? Pa, ja mislim da jeste. Ja sam više ljubavi. Više se fudbal igrao baš iz ljubavi. Sad već se fudbal igra iz neke finansijske, da vide, da zarade, da ovo ono. Ja onda kad sam bio, ja nisam ni razmišljao o parama. Da li je bilo više para onda, da li smo mi bolje živeli, pa nije toliko para trebalo. Ali sad ja gledam, skoro sam gledao Dobanovce, jedan mali 16 godina, kao sad će menadžer da mi dođe,
ja počeo da se smijem. Da li je moguće da u 16 godina imaju menadžera? Ja nisam razmišljao sve dok me nisu odveli na probu u rad. Kakav menadžer, kakva ekipa, znači ništa. Ali voleo sam taj fudbal kao i svi što su voleli, ne samo ja. Ne kažem, imali smo mi i finansijsku podršku tu, dobijali smo na svaku utakmici, tako da sam imao i dodatno, zamislite posle utakmice kad ti neko da neki dinar, ja sam srećan. Dovoljno je bilo da mi da za sladoled, ali ja sam više dobio, ali sad je drugačije po meni. Koji rangi Dobanovci su bili? Dobanovci su bili zona. Ja sam u Dobanovcima, sve što sam igrao, bila je zona i Srpska liga. Znači, u zoni, najveći deo zone, posle toga kad smo ušli u Srpsku ligu, igrao sam Srpsku ligu sa Dobanovcima. Dobanovci su stvarno dugo godina u zoni bili, ja mislim 15-16 godina su u zoni igrali. Nikad nisam ispadao sa klubom, a ulazio sam u veći rang. Ali nikad nisam ispadao, znači to mi je bilo, sećam se samo jednom, to je već bilo, već sam bio igrač malo po imenu i po onome, šutirao sam penale, i onda smo se borili za opstanak i ja penal u 88. minutu šutnem, golman mi uvati živu. Dobanovci ispadaju, gotovo. I to je bila subota, u nedelju idemo, gledamo Zmaj, ako Zmaj treba da pobedi neku ekipu, da bi Dobanovci ispali Međutim, u te protivničke ekipe, sjećam se mi na tribinama, ulazi neki dečko, pojma nema, sa 30-40 metara šutira, daje golčinu i oni pobeđuju i Dobanovci ostaju u ligi. Ja se tog sjećam kao danas, znači nisam mogao da spavam jer sam promašio penal koje bi nas ostavilo u ligu, ali eto, tako je se desilo, to se sjećam kao što je bilo. Posle Dobanovaca odlazite u Bečmen? Posle Dobanovaca dolazim u Bečmen, u Bečmenu, pošto sam radio u Jatu ja sam počeo pre vojske da radim u Jatu i posle vojske dolazim, igram za Dobanovce i Radišić Obrad, on je bio u upravi Zuja, zvani Zuja, i on tu, radili smo zajedno, ajde dođi u Bečmen, dođi, molim te. I stvarno Zoran Nedeljković i Draga, kako se prezime? Gavrilović, da. I oni dođu kod mene i ajde, i pređem ja te godine, sećam se, jedna lepa godina u Bečmenu, to je bila 89. godina. Da, 89. to je prva godina, 89. Dođem, odigram godinu dana, stvarno lepo, tu sam igrao, bilo stvarno dobro. Ja sam u Bečmenu voleo da igram, sećam se tih, odemo autobusom i kad se vraćamo, navijači skupe pare i ko bude najbolji igrač, daju mu da ima to je bilo lepo u Bečmenu, to se sećam, znači dobro. I tu sam odigrao godinu dana u Bečmenu, ja se ne kajem, uopšte sam došao. Iako spustili ste se rang... Niš, i ja mislim čak i dva. Može i dva. Čak i mislim i dva ranga niža, ali onda tamo ja nisam toliko onda razmišljao o tim rangovima, da li je rang ovaj, rang onaj, tako da sam odigrao tu godinu i onda te godine, i tu ja mislim da sam u Bečmenu i sazreo kao malo igrač. Jer sam dobio neku sigurnost u sebe i onda kad sam se vratio u Dobanovcima, to je bilo 89. kraj, u jesen, igram možda najbolje 2 godine u Dobanovcima. To je bila ta 90. i 91. 91. Tu sećam se, u zoni sam davao po 25-30 golova po sezoni. Znači to je onda, znači onda stvarno te godine sam mnogo dobro igrao. Onda sam imao tačno 21-22 godine i sećam se kao to Mile Vranješ te 91. godine, da, 91. godine negde u martu, kaže on meni, ajde da idemo na probu u rad. I ja, ajde, idem da probam, ima veze, probaću. Bio sam siguran od sebe, jer sam mnogo dobro onda igrao, što se tiče. Glupo, ja nikad nisam voleo o sebi da pričam kako sam igrao, ali tih godina sam stvarno odigrao dobro. I odlazim u rad, trener je bio Gugleta na probu, znači igram utakmicu, oni zakazali prijateljsko između prvog i drugog tima. Nisu trening nikakav imali, nego to, dolazim ja, sećam se čujem ja tu priče, ja klinac, ne znam nikog, pričaju ovi,
dolazi neki Rus na probu, ovo ono. Ja se pojavljam u slačionicu, znači to se sećam kao danas, ustaje Zoran Riznić, kaže, idioti, kakav Rus, ovo je Švaba iz Dobanovca. Tek onda su mi se ocekle noge. A on čovjek je čitao novine, znači onda je bilo... I ja odigram tu fantastično, tu utakmicu prijateljsku. Bilo je 1-1 između prve i druge ekipe, ja sam igrao za drugu i dam gol. Googleta, ajde odmah da potpišeš, ja kao, ba ne, da se završi prvenstvo. Dobanovci su se onda borili sa Teloptikom za ulazak. Sećam se to da... I ja sam normalno rekao, doći ću i potpišem odmah, čim se završilo prvenstvo, potpišem, Googleta je bio trener, potpišem za rad i tu nisam mogao da igram, pošto su igrao baraž između Teloptika i Dobanovca, nisam mogao da igram, pošto sam kao potpisao za rad. To mi je bilo žao, da sam znao, sačekao bi, ne bi odmah potpisivo, da bi odigrao tu utakmicu. Nažalost, Dobanovci su 2-1 izgubili tamo i 3-0 su izgubili u Dobanovcima, znači to je bila utakmica. Ali, dobro, bio sam na tribinama, gledao. Onda odlazim u rad, dešava se, u stvari, kad sam potpisao za rad, dolazi Zemun, Gerom dolazi, tu je možda malo, ja sam požurio sa tim potpisivanjem, Gerom dolazi za Zemun, ovo, garantovat ću ti ovo, ono, međutim, ja sam već bio potpisao za rad, odlazim i zadnji dan prelaznog roka Googleta daje ostavku, ide iz rada, dolazi trener Manojlović. Manojlović dolazi do trenera, čovjek, niko u mene Googleta tražio, ali ajde, ništa, ostajem ja u radu, stvarno veličine fudbala, mnogo velikih igrača. Ja sam te godine igrao I uvek kad sam igrao, bili su svi dobri golmani. I od Rada, i u Dobanovcima, i u Bečmenu, ja mogu da kažem, u Radu su bili Cicović i Kolarić vrhunski golmani. U Bečmenu kad sam igrao ovde, bio je Franja, Maturi Franja, znači golman fantastičan. Onda svuda gde sam igrao u Dobanovcima, znači to je bio Jović, to je bio Dupalo, to je bio Sole, to ću spomenuti kad bude prava ona ekipa, Sole, Vitomir Simović. U Jakovu kad sam igrao, bili su 2 golmana, Svilar i Boban Erdeljan, vrhunska 2 golmana. S tim Svilarom sam igrao i u Dobanovcima, čovek, fantastičan golman, jedan čovek ladovina, znači ne možeš da ga iznerviraš, uvek ista faca i kad gubi i kad dobija. I te godine kad je branio za Dobanovce bili su penali. Mi smo kad dođu penali, dobro je, Svilar će da odbrani 2-3 i tako da sam uvek kad sam igrao, bili su dobri golmani. To se sećam, znači to je u Trubeniku kad sam imao, bio je Bukarica, znači to su sve vrhunski golmani. Ja kažem, imao sam sreće, da li što sam imao dobre golmani, uvek sam imao i dobre saigrače. Nikad nisam igrao u nekoj slaboj ekipi. Uvek su tu bili stvarno dobri igrači koji su mi pomogli i da budem i dobar strelac i dobar sve. To se stvarno se sećam da je znači od prve ekipe od Dobanovaca sve do kraja, do karijere, do zadnje. Tako da... Recimo za rad onda, znači... Da, u Radu odlazim, tu je bio Bata Mirković, Bata Mirković, Igor Taševski, Saša Štrbac, jedan odličan igrač, Vasić, Kovačević iz Šapca što je došao, Druloviću, i da ne spominjem, Drulović je vrhunski naš igrač, Miroslav Stević, i znači ekipa jaka, nema veze, ja sam došao kao centarfor, međutim, kada je Manojlović došao, on dovodi sa sobom Milojevića iz Zvezde i Momčilovića. Oni su te godine osvojili Ligu šampiona i oni su iz Zvezde prešli u Rad. Tu već znam ja prvi razgovor sa Manojlovićem, znaš, on mene pita, pa znaš, Švabu, preskočio si 6 ranga. Ja kažem, jesam, šefe, šta da vam kažem, 6 ranga sam preskočio. Mislim da on nije poštovao i nije cenio to, jer nije gledao igrače kao igrače, nego je dobro, razumem i njega, ne mogu da kažem ništa, stvarno su ovo bili vrhunski igrači. I zaboravio sam da kažem jednog najboljeg igrača po meni, koji sam igrao iz prve lige, to je Zoran Riznić. Znači, on je umetnik fudbala. On je bio te godine u Radu, znači, njega kao fudbalera i Batu Mirkovića koji ima srce, znači, to su meni 2 iz te prve lige. A iz ove niže ranga ima dosta igrača dobri, to ću spomenuti, to su stvarno vrhunski, ali iz prve lige, to je po meni su
te godine Zoran Riznić i Bato Mirković bili ubedljivi. Što su i posle dokazali. Za Bato Mirkovića glupo je pričati. Čovjek igrao u Juventusu, u Galatasaraju, igrao svuda. Zoran Riznić isto. Da je malo više voleo fudbal nego život, možda bi više uspeo. Ali i on je uspeo, igrao i za Zvezdu, igrao je za reprezentaciju sveta, igrao je za OFI, igrao je tako da je i on vrhunski igrač, znači umetnik. Šta se dešava u radu? Šta se onda... U radu sam ja, na primjer, u prepnom periodu, to se sećam kao danas, igrao sam ja, ne mogu da kažem da nisam igrao sam protiv Proletera, igramo utakmicu prijateljsku, normalno igram i ja, slobodan udarac, uzmem ja, šutnem slobodan udarac, dam gol. Zove me šef, ja mislim zove me da me nagradi. Kaže, majstore, ko je tebi rekao da ti šutiraš slobodan udarac? Znači, to mi je bilo, bilo je ka bolje šamar da mi udario nego tako. Tako je da je više cenio igrače. Ne kažem, zasluživali su i oni su bili vrhunski igrači, ne bi Milojević, Momčilović i ovi igrali, Drulović, da nisu zasluživali da igraju za prvu ligu. Ja jesam preskočio 6 ranga, ali tako je bilo. I ja sam istrpeo 9 meseci, sećam se, bilo je tu raznih, svi igraju fudbal, meni da šutiram penali ili žongliram, tako da... Znači, bilo je to malo... Bilo je malo, da, gledao je to, ali trpeo sam, bio sam dobar sa svima njima i dan danas sam sa Sašom Štrpcom, Batom Mirkovićem i čujemo se i tako, ali... I nisam mogao da sam ostao možda, međutim nisam, ipak sam bio dete, više sam voleo da igram nego da sedim na klupi. Igrao neku zvaničnu utakmicu? Igrao sam i protiv Vojvodine, igrao sam protiv Rijeke jednu utakmicu. To sam ulazio. I to su te dve utakmice koje sam ušao za rad. Svakako lepo iskustvo. Lepo iskustvo. I ne kajem se, mogao sam, savjetovali su me onda da ostanem, pa sam imao ponudu onda da odem u Nikšić. U Sutjesku nisam otišao, vratio sam se u Dobanovce s onom parolom bolje biti prvi u selu nego zadnji u gradu. To je bilo onda, ali opet se ne kajem, mene je fudbal mi je bio neki život, ja sam radio u firmi, ja sam se ko mlad zaposlio, sa 17 godina sam se zaposlio u Jatu i dan danas samo radim, onda se drugačije fudbal, onda se radilo u firmi, onda posle podne imaš trening, utakmicu i tako, to je bilo takav. Sad već nije, sad je čim pređeš u Srpsku ligu, to je profesionalni fudbal. Niko ne radi, svi samo treniraju, sad koliko imaju nadoknadu, sad stvarno ne znam, ali ja mislim da sam onda lepše mi živjeli kad je. Sigurno, da. Tako da. Znači, vraćate se u Dobanovce i... Vraćam se u Dobanovce i onda igramo fantastično te utakmice, sećam se to onda, kad sam se vratio u Dobanovce, Dobanovci su imali po meni jednu od najjačih ekipa koje je ikad bilo, po meni. To sastav moram reći, to su sve bili umetnici fudbala. To je bio golman Sole, znači golman, da ne možemo da pričamo ko je Ivan Sole. Desni bek je bio Goran Budimčić iz Kupinova, mlad dečko. Levi bek je bio Neša Simović, legenda Dobanovaca i kapiten dugo godina. Dragan Suzić igrao zadnjeg veznog, to je moj kum sada. Znači, fudbal znao u prste. Voleo ga je i svaka mu čast. Igračina, nema šta. Pozad igrao Miloš Perišić i Šimšić Dejan, a u sredini je bio Joviša Bukvić i Saša Ćoso. Znači, to su dva igrača koja, znači, grebu, znači, znaju i da udare i znaju i da daju loptu. I u napadu smo igrali, sećam se, Miroje Vidaković, Pera Mauduš. To je jedan dečko iz Rijeke koji je došao kod nas kao klinac. Onda su izbegli i on je došao u Dobanovce da znači igrao je dečko fantastično. Znači to je taj sastav bio, znači to je sa Perom Maudušem. Mi smo bili, sećam se te godine kad sam ja se vratio iz rada, primili smo 2 gola za celu polusezonu kući. Znači, samo 2 gola kući, to zadnje kolo kad smo igrali, nismo gol primili. Sole, znači, bio golman i nismo gol. I onda smo te godine mi bili, ja mislim, ne znam da li smo drugi bili ili prvi. Prvi smo bili te godine, ušlo je 9 klubova zajedno. Nije niko kao prvi ulazio, da, te godine je bila ta neka reorganizacija i mi smo, sećam se, to je bila... I to su bile najlepše godine u Dobanci. To je Mane Smiljanić, ja kažem,
taj čovjek svaka mu čast. On je u Dobanovcima od 88. do dan danas, skida mu kapu, svaka mu čast. On, ja mislim da je digao Dobanovce do vrhunca. Igrali su i prvu ligu i on sad čovjek ima 65-6 godina, ne bi voleo da ode. Ako on bude otišao, mislim da će Dobanovci da drastično padnu, jer on, taj čovjek je najzaslužniji za Dobanovce što se tiče svega. I igrača, i finansija, i svega. On pomoći od nikog nije imao, to čovjek je davao svoj novac. Znači, ali niko nije mogao da se požali da nije nikome dao. Znači, dao je svima. I dan danas daje, ja se njemu divim. Tako da, bilo je mnogo lepo igrati u Dobanovcima. Sjećam se, bilo je tu mnogo dobrih igrača. Onda, od Kira Tomić, da ga ne zove Kira Tomić je. I ti godina kad smo mi igrali u toj ligi, to je, ja sjećam se kao danas, to je Jakovo imalo svoju ekipu koja je bilo vrhunsko, koji imali su stvarno dobre igrače. Dobanovci su imali svoje igrače, Surčin svoje igrače. Znači, to su igrači koji smo mi dugo godina igrali svi za jednu ekipu. Sjećam se u Jakovu braća Hajder, Maradona, Nanculović, Gojko, znači to je ekipa fantastična, mnogo dobri. Svilar, što sam rekao, Boban, golman, pa to znači u Dobanovcima smo bili, ja, Neša, Braca, Suzić, Miroje, Ćos, ajde, oni su išli i vamo i tamo. To išao sam i ja, ali oni su te godine igrali 4-5 godina za Dobanovce, znači dugo smo igrali u Surčinu, znači Žugaja, Šćulac, Šikota, to sve ekipe igrači koji su bili vrhunski. Po meni sad ne mogu, sad kad bi nekog pozvao i kad bi me pitao, znaš ovog igrača od ove dece, ne zna se, zato što igraju malo pa odmah prelaze vamo. Mi smo igrali nekad, dobro, prelazio sam ja iz kluba u klub, ali ne toliko. Igrao sam po 3-4 godine u jednom klubu, pa onda imao sam neko ti zapamti. Da, sad je to na polu. Sad je na polusezonu, 6 meseci, idem kod drugog, tako da je... Dobro, i vi odlazite gde? Iz Dobanovaca? Iz Dobanovaca odlazim u Trudbenik, Trudbenik sam bio Buca Knežević, sećam se, danas dolazi, on je bio trener u Dobanovcima i 95. godine pravi ekipu u Trudbeniku, sa Berišom, sa Bukaricom, golmanom i dolazi u Dobanovce i vodi meni i Nešu. Mene i Nešu Simović i mi odlazimo 95. godine u Trudbenik. U Trudbeniku nisam ja dugo igrao, u Trudbeniku sam igrao 6 meseci samo. Imao sam tragediju, onda sam izgubio suprugu 95. godine, ostajem sam sa 3 dece i onda se iz Trudbenika vraćam u Dobanovce, nisam mogao da idem na treninge i onda tako da sam u Trudbeniku odigrao samo zbog Buce Kneževića, sam tih 6 meseci odigrao i bili su zahvalni ljudi i pustili su me na polusezonu, vraćamo se u Dobanovcima i onda u Dobanovcima igram od 95. u stvari 96. to je bilo zima, 96. do 98. 9. kada, mislim 98. kada dolazimo u Bečmen, kada Bečmen pravi pravu ekipu. Bečmen onda Zoran Nedeljković pravi ekipu, iz Dobanovaca dolazi nas 5 igrača. Znači, znamo onda, to je Mane teo da nas ubije. Zoran uzima Suzića, Ćosu, Perišu, Miloša Perišića, Bracu Markovića i ja. Prelazimo svi u Bečmen, znači ekipa, tu je bilo, znači, pitanje ko će da igra, mnogo dobrih igrača, Saša Ćosos, Dragan Suzić, igračine, Braca Marković, i evo, to je jedan od, posle Zorana Riznića, ja mislim, po znanju fudbala, je taj Braca Marković koji je mogao da igra od desnog beka do centarfora, čak i, ja mislim, jednu utakmicu i branio. A dečko ima 175, ima skok 1,5 m. Znači, igrač, ja boljeg igrača u tim nižim rangovima nisam sreo. Znači, bilo je stvarno dosta igrača, glupo je poceniti sad ostale, ali Braca Marković je po meni jedan vrhunski igrač koji je mogao da igra gde god je teo.
Međutim, on je posle otišao u Francusku, vamo tamo i ništa nije, ali najveća bilo mu je Zvezdara kada je otišao, ali vrhunski igrač. Tako da, i onda dolazimo to u Bečmen, u Bečmenu igramo prvu polusezonu, ne mogu da kažem, nismo, ispod 5 golova nismo nikom dali. Znači, to je bilo, znači, stvarno, i bilo je uživanje igrati, ali je bila dobra igra. Stvarno dobra igra. Branio je Franja, igrao je Dragomir Stevanović, igrao je Saša Novaković, ne znam još ko tu, Suzić i ja i ovi, svi ostali Ćosa, Braca. Sećam se to ne mogu da zaboravim, igrali smo kup utakmicu, onda mi smo bili za Bečmen, a protiv Dobanovaca. I mi pobedimo Dobanovce 9-1. To se sećam, onda je predsjednik teo da, znači, nije teo s nama da priča. Mane, meni ga bilo žao, ja sam i prijatelj s njim, ali i mi pobeđujemo 9-1. Znači, bilo je stvarno koliko smo bili jaki. Ne kažem, Dobanovci su onda bili jedni od onda slabiji kad je otišlo 5 igrača, ali i te godine dolazim u Bečmen, igram u Bečmenu, završava se do godina kako se završilo to što sam pričao, Prvi ste bili tako? Prvi smo bili na polusezoni i drugu polusezonu počnemo da igramo i već treće, četvrto kolo osjećamo mi da nije to. Nameštaju nas sudije, nameštaju nas svi, osjećamo mi, a vidimo da iz uprave ništa ne reaguju. Ranije je to bilo kako nije smeo niko ništa. Međutim, i posle se to videlo da je se nameštao mladi Obilić sa gospodinom Arkanom da oni uđu u veći rang. Zoran je to, da li je to namerno pustio, da li je morao, da li nije, ali i mi budemo drugi. Onda smo i mi izgubili bili volju pred kraj, jer smo vidjeli da onda su sudije mogle da rade šta sad. Znači, nije bilo snimaka, nije bilo, moglo je da bude šta god. Tako da i te godine u Bečmenu sam odigrao lepo, smo bila dobra utakmice i sledeće godine odlazim u Srem. To mi je bila želja uvek da odigram u Sremu. U Jakovu, da, u Sremu, Jakovu. Odlazim, to je na mislim da je zima. U Jakovu sam odigrao samo jednu utakmicu. To je bilo, da, na zimu smo mi otišli u Jakovu, stvari, godinu i po dana sam igrao u Bečmenu. Na zimu odlazim u Jakovu. Živko Budimirović je bio trener iz Batajnice i spremamo se, odigramo jednu utakmicu protiv Zvezdare smo igrali, 0-0 u Jakovu, sledeći trening utorak, počinje bombardovanje, rastura se, mi sa treninga, još tu Jakovu kasarna bila kao napašće, bežimo svi kući i te polusezone nismo ni igrali kada je bilo bombardovanje i toliko sam u Jakovu samo odigrao tu jednu utakmicu protiv Zvezdare, to se sećamo kako je bilo. Posle toga odlazim u Dobanovci i tamo završavam moju fudbalsku karijeru, što se tiče, ali sam i tih godina odigrao stvarno dobro. Bilo je tu dobrih utakmica i dobrog svega. Šta mi je bilo najvažnije kao igraču? Rezultat, atmosfera? To ne smijem da kažem. Bio mi je rezultat. Rezultat sam više voleo, nisam voleo nikad izgubim. Voleo sam, rezultat me je uvek u životu gurao rezultat. Ne kažem, bilo je lepa atmosfera, svuda je bila lepa atmosfera, jer smo mi živjeli smo za te pripreme. Mi u Dobanovcima, mi svake godine smo išli na pripreme. Mane Smiljanić je to održavao ekipu tako, svake godine zimske pripreme obavezne, letnje, da, ali zimske pripreme smo uvek išli. Bilo je, stvarno, atmosfera je bila uvek dobra, da. Ali sam voleo rezultat, nisam voleo da izgubim. Tu sam možda malo i pretjerivao što se tiče i bio sam i malo i grublji igrač i jer sam voleo da pobedim, nisam voleo nikad da izgubim. To me možda malo i malo me i usporao u karijeri, jer sam, znači, kidao sam da pobedim. Postoji neka utakmica koju nećete zaboraviti nikad? Da, kako da ne, postoji više, ali postoji, sećam se jedne utakmice protiv Sopota smo u Dobanovcima igrali, Braca Marković sedi na tribinama, nešto nije igrao i kaže on meni, pošto ja sam njemu bio kum kad se oženio, kaže on meni, kume, koliko danas daješ golova? Ja kažem, dajem najmanje 3. Ma kaže, ajde, po čega hoćeš? Sećam se, 3 slobodna udarca, ja iz 3 slobodna udarca dam 3 gola. Znači, čovjek nije mogao da, znači... Ko Mihajlović nekad u seriji A, ne? Pa, baš tako, ali dobro, imao sam sreće, davao sam golove
i dam 4 gola na toj utakmici, sećam se protiv Sopota, to su utakmice sećam i sećam se jedne utakmice, jednom sam dobio 10 na utakmici. To je bilo protiv Velike Crljane, u Velike Crljane, tek Velike Crljane. Tamo sam dobio, isto sam dao 3 gola, dobio sam 10. Nikad nisam, samo jedan taj prvi put sam dobio 10 u žurnalu, sećam se ko danas, to je bilo, ja mislim da je to bila 90. godina, onda kad sam bio baš u topu. I sećam se jedne utakmice, onda to ne mogu da zaboravim, baš protiv tog teka, igrali smo u Dobanovcima, on njima treba za opstanak dolaze ljudi, mole, Ciga Rakčević, on je bio, ja ne kažem, nemojte mene pitajte predsjednika, ako bude, nije problem. Predsjednik, ja pitam Manu, kaže Mane, igramo. I sećam se, Dragan Suzić imao tu loptu, imale su oči. 2 puta diže loptu sa 30 metara meni na glavu, 1-2 gola, mi pobeđujemo 2-0, oni ljudi ispadaju iz lige. Plaču, nisam smeo da izađem na vrata, nego sam kroz prozor i pobegao. Voleo sam taj klub tek i pobegao sam kroz prozor kući, nisam smeo da im se pojavi u oči. Ljudi ispadaju, molili me pre utakmice, ja kažem, ako predsjednik bude dao, nije problem. Međutim, voleo sam go da dam, voleo sam da pobedim i tako da... Koji vam je najdraži gol? Pa, najdraži, dao sam dosta golova, ali... Pa, najdraži gol mi je bio protiv Teloptika te 91. godine, kad sam, 91. kod njih sam tamo dao isto gol iz slobodnog udarca, pobedili smo 1-0. To mi je bio drag gol zato što sam voleo protiv njih, jer oni su bili jaki, i još jedan mi je drag gol, to je bilo protiv Srema Jakov. Utakmica 0-0, naoštrilo se, mene čuva Drakulić, sećam se. Znači, čuva me čovjek, ja idem pijem vodu, on ide za mnom. I 0-0, 90. minut, neka lopta sa strane, ja uklizavam, ulazim sa loptom u gol, on, znači, viču ruka, dolazi kod mene, moli me li je ruka, ja kažem, a kak ne bi priznao ja da je ruka, možda je i bila, ja se ne sećam, ali u toj euforiji, tog se gola sećam, znači, a Draković me čuo, nisam mogu da pipnem loptu 90 minuta i tad dajem gol i Dobanovci dobije 1-0, sećam se kao te utakmice, to su mi 1-2 možda najdraža gola koja su. A koji najteži protivnik? Pa nisam voleo da igram u onoj Kovačevac tamo nisam voleo, to su, znači nekako ljudi mi nisu prijali u tom Kovačevcu, sećam se da išli smo tamo, oni su isto bili dalje Srpske lige ili zona, ne sećam se, kod njih nisam voleo da igram, nikad taj Kovačevac i ta sela, Vreoci. Naprimjer, Crljane sam voleo, ali Vreoci nisam, Turbina iz Vreoca, nisam voleo nikad da igram protiv njih. Ne znam zašto, ali protiv njih nisam voleo. A najteži igrač protiv koga sam igrao, to je bio Željezničar, on je Sulejmani jedan. Nikad nisam mogao ništa protiv njega. Uvek me je čuvao, znači, nisam mogao loptu da pipnem. To se sećam, da, on je bio jedan od boljih igrača u Beogradu koji su me čuvali. A da ne spominjem, mnogo igrača je bilo vrhunskih te godine, kad sam ja igrao. A koji je najbolji igrač sa kojim ste vi igrali? U Radu sam to iz prvoligaške, ali ovde ima mnogo. Žao bi mi bilo da nekog ne kažem, ali bilo je mnogo. Od Braca Marković, Dragan Suzić, Ćoso, Miroje Vidaković, taj Pera Mauduš. Ne bi mogao da izdvojim nikog, taj Joviša Bukvić. Ne bi mogao da izdvojim nekog da kažem, ovaj je bio bolji ili onaj. Ali to što sam ja igrao sa njima. Ali igrao je taj Maradona, je vrhunski igrač iz Jakova. Pa Hajder, Vlada Hajder i brat njegov stariji ovaj. Znači, glupo je, ali protiv koga sam igrao isto je bilo dosta igrača, kao što je Mičko Lovrić, onda Drda, onaj Daković. To su sve bili vrhunski igrači protiv koga. Ali, ajde da ne izdvojim, da ne znam. I imam sad jednog igrača, spomenem, protiv njega isto nisam voleo da igram, to je Nedeljko Ostojić. Znači, on je igrao za Grafičar, igrao je zadnjeg veznog, uvek onako jak, uvek je duvao, znači nisam voleo nikad da igram, znači nisam ga voleo nikako protiv njega. Međutim, on dolazi, šta je život, dolazi u Dobanovce,
da igra i mi postajemo kumovi. Znači, igrača protiv koga sam najmanje vole, on dolazi i postajemo kumovi, znači, venčava me i dan danas, znači, mi smo, ja mu uvijek to kažem, on se seća, kaže, jednom si mi kume dao penal da šutiram i to je to. Tako da je to, njega se sećam, znači, protiv njega isto nisam voleo da igram. Koji trener ostaje najveći trag? Imalo ih je više, ali ajde. Najveći trag, najviše sam igrao i najbolje smo igrali kod Miše Popa Stojiljkovića. A Mile Vranješ isto, ne mogu da ga ne spomenem, Mile Vranješ je bio vrhunski trener. I kada sam bio u Radu, Mile je bio treći trener, pored Uleta Mitoševića, Manojlovića kao šefa prvog i Mile Vranješ. Mile Vranješ je, dugo sam radio sa Miletom Vranješom i on je ostavio stvarno, i ja ga smatram stvarno velikim trenerom, veliki radnik i veliki trener. A Miša Pop je bio više trener koji je znao da motiviše igrača. Sa malo trčanja, malo rada, ali je znao da motiviše igrača, znao je u igraču da uđe pod kožu i da pruži više. To se sećam, jedne godine smo bili u Sokobanji na pripremu, mi smo bili zona, a IMT je bio Srpska liga. IMT je vrhunska ekipa, znači oni treniraju, puca kako treniraju u Sokobanji, a mi laganica, trčimo, ševica, fudbal, ono. Na mane se viče Mišo, gledaj ljudi kako rade, Serdarević je bio trener IMT, kao Miša, samo polako, manence, sve će to biti dobro. I dolazimo posle priprema ovde, igramo utakmicu u Dobanovcima prijateljsku, taj IMT koji je radio kao lud i mi koji prvo poluvreme 5-0 za nas. Znači, to je bilo utakmica, se završava 5-1, kraj. Kaže, sećam se tu Miša, kaže, manence, šta ćemo sad, ovi što trče, evo ovi moji, polako i to. I Miša je bio takav trener, znao je da uđe pod kožu igrača, znao je da bez mnogo rada. A Mile Vranješ je već čovjek koji je radio. Ne mogu da grešim dušu. I Živko Budimirović je bio vrhunski trener. Čeka Pavlović u Bečmenu, kad nam je bio trener. Ne mogu da kažem, ja sam u Bečmenu i još jednog igrača, moram spomenem, to je Raša Perović. On je malo stariji, ali igrač koji je igrao u Radničkom Novom Beogradu prvu ligu i ode u Bečmenu. Znači, to su vrhunski igrači. To što su pomenuli. Možda ću nekog zaboraviti, ali neka izvine, nije namerno. Je fudbal bio ranije fizički teži nego danas? Pa ne znam da li je bio fizički teži. Možda je bio fizički teži, jer ja i u tim ekipama, sem rada, kad sam onda nisam radio u firmi, u ovim svim drugim klubovima gde sam igrao, ja sam radio u firmi. Pre podne smo išli na posao, posle podne smo igrali. Dok sad to nije. Ja sad vidim da sad samo treniraju fudbal. Ništa drugo ne radi. A onda smo mi morali da imamo taj neki, negde u nekoj firmi smo svi radili, sad neko gde, neko ovako, neko u prodavnici, neko ovamo, ali mi smo svi radili. Mislim samo da je bio mnogo lepši fudbal. Da se mnogo lepše igralo fudbal onda nego sad. Eto, koliko se promenio fudbal? Pa promenio se, po meni se mnogo promenio. Sad više idu na neke, što ja sa mojim kumom, Oteom Ostojom, mora da ima igrač koji igra dva pravca, tri prema kaka, 2-3 pravca, daj igrač koji igra napred, nek da go, nazad neka brani, kaki. Sad tako gledaju. Sad kao više snaga, trčanje, ali opet ne mogu da kažem da mi nismo trčali. Je li brži fudbal bio pre ili sada? Pa sad je kao malo brži. Kao brži, ali je... Nema lepote. Evo sad, sad kad uzmemo Zvezdu sad, da poredimo sad i kad je bio Savičević, Prosinečki i ovo. Pa to je smešno pričati sad o fudbalu ovom. Sad u Zvezdi nema igrač koji može 4 puta da žonglira. Ovamo su bili umetnici fudbala. Dejan Savičević, Piksi Stojković, Prosinečki, Darko Pančev. To su bila i to je bila ekipa prava. A i sad poredimo Zvezdu tad i sad. Tako i Dobanovce, tako i ove sve druge klubove. Po meni, mnogo je lepši fudbal bio. I ja kad bi možda, moje mišljenje, kad bi se vratilo sad, na primjer, da mi imamo 24 godine ona ekipa i ova, ja mislim da bi mogli da im damo 5-6 fore da igramo do 10. Tako je moje mišljenje. I mnogo je lepši fudbal bio za oko. Mnogo više navijača. Sad malo navijača ima. Ja gledam te Dobanovce, malo navijača, nema 100-200. Evo imam neke slike u Dobanovcima kad je bilo po 500-600 hiljadu ljudi.
A bilo je manje mjesto. Tako, manje mjesto, ali još jedna, to sam nešto teo. Više ljudi dolazilo kad je u Dobanovcima, kad su igrali igrači iz Dobanovaca. Naprimjer, ja kad sam igrao, bilo je nas 6-7 Dobanovčana, standardno. I onda smo dodavali još 2-3 sa strane, što ja, na primjer, Suzića ne računam kao da je sa strane. I on je faktički Dobanovčan. Ćoso, to je to iz Bečmena. Bio je jedino taj Budimčić iz Kupinova i Sole iz grada. Ovo su sve bili Dobanovčani. Svi smo mi živjeli u Dobanovcima. Od Perišića, Šimšića, Neše Simovića, Bukvića, Miroje Vidoković koji žive u Dobanovcima pa prešao u Jakovo. Pera Mauduš je živeo u Dobanovcima. Ja. Tako da je to više Dobanovčana je bilo zbog vas. I zbog nas. Možda najverovatnije zbog nas. Više su nas znali, pa sad dođe moji drugari, dođe drugari i zato je tako i bilo. Sada toga nema. Sada u Dobanovcima, ja mislim u Dobanovcima da igra 1 ili 2 igrača iz Dobanovaca. Ovo su sve igrači sa strane i to su sve deca, ali tako je. Ali nije samo to u Dobanovcima, to je svuda. To je sad svuda. Šta današnjim mladim igračima ne nedostaje? Pa ja mislim samo volja i želja i za fudbalom. Sam mladi igrači, još i nepostanu igrači, oni misle da su neko i nešto i gledaju samo da bi negde prešli, da što pređu u neki veliki klub, ali od toga slabo. Slabo, oni po meni, samo da imaju više volje i želje, ali i još zameram tim malim igračima što od zone odmah misle da će živjeti od fudbala. Teško je da se živi od fudbala u današnje vreme. Može, ja čak mislim da i prva liga teško da igrači mogu da žive, a kamoli zona ili srpska liga. Tako da, ali kad bi više voleli fudbal, kao što, dobro, ja sam voleo fudbal zato što nisam imao ni mobilni telefon, nisam imao ni kompjuter, nisam imao ništa, pa sam voleo fudbal, jer drugo nisam imao čime se zanima. Sad ja, na primjer, imam unuke, oni ceo dan su na telefonu. Ja poludim kad ih vidim, kažem, izađite, igrajte se u dvorištu. Ja, na primjer, nisam ulazio, kao klinac nisam ulazio u kuću. Šta ću u kuću? Ja znam, jedan roditeljski učitelj me fali me kako dobar, moja mama, onako, žena bila prosta, kaže, pa ne znam kako je dobar, kad on donese knjige do Praga, od Praga ja unesem, on tek sutra kad dođe. Znači, nije znala ni da me zaštiti, da me slaže, bila poštena žena. A sad deca ne, sad deca samo telefoni, kompjuteri, slabo izlaženje, slabo se igra fudbal. Zato nema neke lepote, što ja kažem, lepote u fudbalu. Onda je to, nisi mogao da slažeš nikad u fudbalu. Sve se to, teren je sve pokazivao. Znači, nije mogla da se slaže. Sad već može da se slaže. Sad deca počinju, ja vidim da treniraju 5 godina, još imaju i pelene neke. 5 godina, 6, to su neke škole fudbala, lajti, to. Jel danas roditelji previše utiču na decu? Ne previše, nego mnogo. Ja mislim, neki roditelji, znači oni ne gledaju decu kao decu, nego ih gledaju kao vreću od dolara. Bar neki roditelji. I mislim da utiču da roditelji mnogo, ja mislim da je mnogo teško i raditi kao trener u mlađim kategorijama. I to ću mu pričati, ja sam bio trener mlađih kategorija, ali mislim da je sad roditelji više ne dolaze, nego su uključeni u dečiji rad, znači onda se davi trener zašto moje dete ne igra, zašto ovo. Ja kad sam bio mali to nije bilo i kad sam bio trener nisam imao takve slučajeve, ali sad mislim da roditelji mnogo utiču i da mnogo usporavaju svoju decu. Po meni. Više bi, mislim, da deca pružala kad bi i roditelji pustili da se izbore za sve, ja mislim da bi mnogo bolja deca bila. Završili ste tu cijeli licencu, tako? Jesam, da. I bili ste trener mlađih kategorija. Tako je, bio sam trener u Dobanovcima, u mlađim kategorijama. To je faktički, pred sam kraj karijere, to je Mane Smiljanić, svaka mu čast, on čovjek je. Tako da bi mi malo nadomestio neke finansijsko on je naš igrače koji je teo, a možete da budete trener i ja sam i igrao i bio sam trener, na primjer, plus sam dobio, znači što sam igrao fudbal i plus sam dobio platu kao trener. I radio sam, dugo godina sam radio, ja mislim 10 godina sam radio kao trener mlađih kategorija i
po mom mišljenju sa nekim velikim uspehom. Jer mogu da kažem da sam izveo u prvi tim pa jedno 10-15 igrača koje sam ja trenirao, igrali su za prvi tim Dobanovaca. Znači, to je bilo iz Dobanovaca. Jeste to za 10 godina malo, ali ja sad gledam iz Dobanovaca ne može vrlo malo igrača iz mlađe kategorije uđe u prvi tim. To su deca bila iz Dobanovaca. Sve deca iz Dobanovaca, da, nismo imali decu sa strane, sve su deca bila iz Dobanovaca. Nismo onda naplaćivali članarinu, nismo ništa. Sad deca, u stvari i roditelji, imaju tu poteškoću što moraju malo i da plati članarinu, ne kažem ja, i mora se platiti trener, mora se plate sudije, mora to sve. Kad sam bio trener, onda je to sve Mane Smiljanić finansirao i sudije i ovo ono, roditeljima jedino bilo da kupe kopačke deci. Čak ja mislim da smo i trenerke i ovo ono je Mane Smiljanić obezbeđivo, imali smo neke sponzore što su kupovali za decu, tako da ovo sad deca sve roditelji plaćaju. Od priprema, kopačke, dresove, sve mora roditelj. Ali opet, sad je fudbal takav, ne samo kod nas, ne samo u Dobanovcima, to je svuda tako, mora se živeti od nečeg. Šta je bilo teže, biti trener ili igrač? U tom periodu. Ja sam volio jedno i drugo. Pa ne znam, mislim da mi je bilo teže biti trener, zato što sam fudbal igrao dosta i što sam rekao ranije, nikad nisam bio rezerva i nije mi bio težak fudbal, uvijek sam išao sa zadovoljstvom na utakmicu. A kao trener, bilo mi je teško, jer trebalo je tu decu sve ukrotiti, trebalo ih je naučiti bar nekom životu, da vole fudbal i ovo ono. I mislim da sam uspeo. I sve tu decu koju sam trenirao, to je, na primjer, Jova Smiljanić, on je branio za Dobanovce prvu ligu. To je Janjić, Milan, Predrag, njegov braća Živančević, oni su igrali za prvi tim. Svi su ta deca, znači Mali Stojčević, pa moj Vlada, malo pa... Sva deca su volela fudbal i igrali su u prvom timu. A da li sam ja uspeo nešto da im pomognem? Ja mislim da jesam, ne znam, ali trudio sam se da im prenesem bar samo volju, ne treba ništa. I voleo sam da pobede. To sam svima njima teo da usadim da je bitno da se pobedi utakmica. Nisam od onih bitno je učestvovati, ja sam više voleo da pobedim. Ja i kad sam s decom mojom igrao, nikad nisam ih puštao da me pobede. Uvijek sam gledao da i ja pobedim. Sjetio se za koronu, igramo preko mreže, nismo mogli da izlazimo. Gledao sam da pobedim. Iako sam bio stariji, voleo sam da pobedim. Tako i njih sam učio da guraju u životu, da budu što bolji mogu. Je li vam nedostaje danas rad, trenerski posao i rad sa decom ili ne? Pa ne da imam dosta obaveza, ne da mi nedostaje. Voleo bi da treniram, voleo bi da budem tu. Vidite sebe jednom u fudbalu, da se vratite? Pa, ne znam, teško je, već imam dosta godina bi se vratio kao trener, ali u fudbalu nisam izlazio, još uvijek sam u upravi Dobanovaca, možda manje sad sam aktivan, ali obaveze velike, ali drugo, bilo mi je, i ja mislim da neću nikad izaći iz fudbala, jer taj fudbal volim i da ga gledam, ne mogu da ga igram, sad bole me noge me bole i leđa, ali inače tako da. Koliko je fudbal uticao na vas kao čovjek? Pa mnogo. Voleo sam, uticao, napravio me čovekom, tražio, znači, izašao sam, kako da kažem, vidio sam da neki rad i nešto doprinosi nečemu. Tako sam i u životu uvek grebao, radio da bi stekao nešto i da bi ono. I u fudbalu, ako ne radiš, ne možeš da pobediš, ne možeš da budeš prvi. Znači, moraš da pružiš neku svoju snagu, rad i trud da bi došao do nekog cilja. Tako i smatram da je meni fudbal dosta doprinao tome da to što sam uradio u životu, mislim da sam dosta, ne znam sad koliko, ali mislim da sam dosta i uradio u životu, ali taj fudbal mi je donao. Donao mi je dosta dobrih prijatelja, dosta kumova, koje su bili, svi su iz fudbala i svi prijatelji su mi iz fudbala. Tako da... Na što ste najponosniji u karijeri? U karijeri ili u životu?
U karijeri sam najponosniji zato što sam, na mene samog sam ponosan zato što sam igrao dosta dugo i nisam sedeo na klupi, što sam ja rekao, uvijek sam igrao. Ne znam da sam možda malo bio slabiji, možda ne bi ni igrao, ali ovako nikad nisam bio rezerva i to me i držalo u životu. Na mene je to, ponosan sam toga. A ponosan sam u životu što sam izveo 5 dece na pravi put. To mi je najponosniji, nikom za njih ništa, oni su mi, znači, moj ponos, ta moja deca i supruga sad, i znači, to je moj ponos i ja se toga najviše dičim njih. Volim kad mi dođu iz firme i kažu, još Švapo, tvoje dete divno, zovo drugo, tako, treće. Znači, to mi je satisfakcija tog mog truda i rada. Da li biste nešto promenili da možete da vratite vreme? Pričamo za karijeru, fudbalsku karijeru. Pa, ne znam da li bi vraćao. Ja ne bi ništa možda vraćao u ovom. Možda bi vratio taj moment kad sam prelazio u rad. Možda bi drugačije malo razmišljao. Međutim, mlad dečko sa sela, otišao sam, zaleteo sam se tamo. Da sam možda mogao da istrpim još 6 meseci tamo, možda bi još nešto uradio malo više. Međutim, nisam, ali ne kajem se. Nije mi žao. Vratio sam se u Dobanovce moje, koje sam voleo, voleo sam da igram fudbal, voleo sam da dajem te golove, voleo sam da se radujem. Lepo je kad i u Dobanovcima pobediš, pa kad izađeš pa te svi tapšu, pa svi ovo, bilo je i tu lepog perioda života. A koja je bio najveća podrška u životu i karijeri? Pa sad ću, podrška u životu, meni je sad ova druga supruga, Sanja, koja, znači kad sam ostao sam, ona mi je podrška u celom životu. Ja mlad sam ostao sam, pa sad s njom, imam 2 dece još s njom i ona mi je najveća podrška u ovome. I kad sam s njom se ustupio u brak, igrao sam fudbal i te godine sam igrao u Bečmenu, tako da mi je ona podrška bila i ona mi je podrška i u životu. Znači, njoj ne mogu da se zahvalim koliko je žena meni učinila, znači vratila me od nule, znači digla me, ona mi je najveća moja podrška. Ne mogu da kažem nekog drugog kad mi je ona. Koliko je teško za igrača kad završava fudbalsku karijeru? Mnogo. Bar za mene je bilo mnogo, sećam se da sam posle te oproštajne utakmice plakao. To je bilo 2004. ili 2005. ne mogu tačno da se setim. Napravio je Mane oproštajnu utakmicu, tamo skupilo su se i deca mlađe kategorije, sećam se da sam i taj dres sam predao mom starijem sinu Vladi, sećam se, bilo mi je, znači, samo što nisam pukao. Ali, posle toga, ja sam to, prvi tim, nisam onda izašao iz fudbala, onda smo prešli u veterane, nas 4-5, i tu sam igrao dosta, do 10 godina smo igrali prvu ligu veterana, znači to je faktički bila profesionalna liga. Tako da nisam odmah izašao iz fudbala, malo me i ti veterani držali. Dobanovci su tada igrali prvu ligu i imali smo dobru ekipu, to su sve bili igrači od 35-6 godina do 43-4. Ja mislim da je Kira Tomić bio najstariji od nas, on je 61. godište, znači 6-7 godina, on imao 43-4 kad smo u veteranima igrali, znači tu prvu ligu. Sad vidim Dobanovci se trude da uđu u drugu, ja sam igrao i to je baš profesionalna liga veterana. Nije bilo kao sad, ali mi smo igrali 10 godina i to me držalo. Znači igrao sam fudbal do moje, boga mi, 47. 8. godine aktivno. Posle toga sam sve manje i manje, jer teško je igrati fudbal sa momcima od 34-5 godina. Već kad napuniš 50, ja sam tak 50, to ja mislim napustio, da sam počeo da ne igram. Koliko danas znači kad neko kaže stara škola fudbala? Da ste deo te stare škole? Pa, znači mnogo i to i jeste tako. Sećam se, ne da se sećam, nego sad uvek i kad odem na utakmicu pričamo mi stariji o to kakav je tad fudbal bio, koliko, i ovi stariji koji me poznaju, sećam, kažu, Slobo, Švabo, da si sad ti. Znači, prošlo je to vreme i lepo je. I ja ipak i dan danas tvrdim da je mnogo lepši fudbal bio od te stare škole nego sad ovaj. Ova sad mnogo se trenira ko bojage, mnogo se trči, a lepote nema ništa. Sad lepota nije ni bitna. Sad
možda bi ja sad u ovome možda bio i sad se samo rezultat juri, možda bi ja u ovome, isto izgleda za ovo vreme. Za ovo vreme bi možda bio bolji jer se samo rezultat juri, a ne kao ja kad sam igrao, kad je trajala lepota, ali ja sam i onda jurio da pobedim. Šta bi poručili mlađim sebi? Pa mlađim od sebi poručio da u fudbalu nema laži, da se samo trenira, da rade i sve će izaći na video. Sve. Znači svaki, ne može trener da pusti, ne lupam nekog da igra koji ne zaslužuje. Znači ne treba da se predaju, da kaže nije me trener pustio, neću više da igram. Ne, nego rad i doći će rezultat. Bar ja mislim da će doći rezultat. Samo treba da ne napuštaju odmah. Znači šta sam trebao posle rada da uradim, kad nisam igrao, šta, da napustim fudbal? Ne, ja sam se vratio u Dobanovcima, igrao u Dobanovcima i dalje život ide. Nije fudbal samo prva liga, fudbal je i druga, i treća liga, i srpska, i zona, evo i moja deca, i Vladimir sad moja igra isto još dalje. Igra, dalje to opštinska liga, dalje beogradska zona, ali igra, njegovo da zadovolji sebe, tako sam i ja. I svim igračima mlađim preporučuju samo da treniraju, da rade i sve će doći na svoje. A šta je bitno? Bitnije talenat, rad? Koliko je bitno da kažem? Talenat po meni je 70% talenat, 30% je snaga, po meni 70% talenta da ti imaš smisao za taj fudbal. Znači, a 30% ja mislim da je treninzi, snaga, malo trčanje, jer mislim da je talenat i to znanje da je bitnije od trčanja. Jer sad ako nemaš talenat ne vredi, džabe trčiš ako nemaš talenta. Ja mislim da je 70% talenat, a 30% snaga i trčanje. Je li danas teže ili lakše uspeti u fudbalu? Mislim da je lakše. Zato što možda što je manja i država je manja, Srbija je manja, pa pa možeš lakše da dođeš do prve lige i Onda je bila stara Jugoslavija kad sam ja igrao fudbal i ali mislim da je lakše nekako doći. Manje igrača, manje nekako, ne znam, možda ja i grešim, ali mislim da je lakše sad, samo sa malo truda i rada, znači ono što sad kažu ljudi do 16. 17. ako uspeš 18. Ali ja ipak mislim da i do 20, 22 može da se napravi. Sad ne znam kakav fudbal. Ne mora da znači da ako nisi u Zvezdi, nisi uspeo u fudbalu. Ima tu još klubova koji mogu da igraju. Znači, mislim da samo rad i sve će doći na svoje. Po meni. Sad, i mnogo je lakše. Mnogo klubova ima sad, što se tiče toga i mislim da bi deca samo ako vole fudbal, da mogu da uspeju. Samo malo ako vole fudbal. A izgleda da je to možda problem? Pa nije možda problem da vole, možda su problemi ti telefoni, kompjuteri, da sad se samo igrice, to je najbitnije. Mi to nismo imali, pa smo morali da volimo fudbal. Nismo imali ni mobilni, ni kompjuter, ja nisam imao. Ja sam prvi kompjuter kupio ćerki kad je krenuo u srednju školu. Nisam ga imao, ne mogu da kažem da sam imao. Ali eto, tako da... Kako bi vi volili da vas ljudi pamte? Kako da kažem, kako bi volim. Mene pamte i po dobrom i po lošem. Ne mogu da grešim dušu i po lošem. Ima mnogo igrača koji mi misle da sam... Mislim, glupo je reći, ali ko me ne poznaje ne zna uopšte kakav sam čovjek. Ja inače sam sa mojim prijateljom vrlo dobar čovjek, dao bi bubrek za prijatelje, za A neki me iz fudbala znaju i kao lošeg, znači... A teren je nešto drugo. Teren je, da, na terenu sam bio, znači ja borac do kraja i ali u životu privatno sam sasvim drugačiji. Sasvim drugačiji sad. Pa neka me pamte kako me znaju, pa ne ljutim se. Tako da... Ajde za kraj jedno lično pitanje. Svi vas znaju po nadimku Švaba, tako? Da. Kako je nastao taj nadimak? Pa znam, sjećam se. Kako se ne bi sjećao nadimak? Imao sam 2 godine, došla je voda u Dobanovcima. U Dobanovcima je voda i moja majka je kopala kanal, ja sam 2 godine pored nje, a meni je tada otac bio u Nemačkoj, igra na radovima. I sad komšija jedan tu, ja sam bio i plav.
I ovako ja, mama moja kopa, jadna 70. godina, šta će? I taj komšija kao, malo šlapče i tako je i ostalo. I tako sam dobio nadimak Švaba i po toj plavoj kosi što sam imao i po tome taj komšija kako i on me zvao Švaba i tako je i ostalo. Sad i moju decu sad tako zovu, nasledno je to i tako je i nastalo i po nadimak Švaba. Da. Pa ništa, Dragane. Jesmo se bar nešto dobro ispričali? Ja mislim da jesu. Ja mislim da će gledalci biti zadovoljni. Pa ne znam, koliko sam se mogu setiti, to je to. Ako sam nekog zaboravio da se ne ljuti, ali mislim da nisam. Ništa, ajde, hvala što si se odazvao ovom pozivu i što si bio moj gost. Hvala tebi na pozivu. Kad god tu sam. Vidimo se, možda nekom drugom. Vidimo se. Da. Vidimo se. Ovo je bila još jedna emisija KB Cast. Do sljedećeg gledanja, pozdrav.